U Regionalnom edukativnom centru u Zrenjaninu i u prostorijama Regionalnog centra za društveno-ekonomski razvoj Banat nastavljene su obuke za buduće mlade preduzetnike, a sve u okviru projekta Istraži svoj biznis. Jedna grupa je već prošla prvi deo, a druga je počela sa radom. Osnovni cilj projekta je doprinošenje smanjenju dugoročne nezaposlenosti i povećanju zapošljivosti mladih nezaposlenih lica na teritoriji Srednjeg Banata. Projekat se realizuje uz finansijsku podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. Odobren je u okviru javnog konkursa podrška inovativnim pristupima za povećanje zapošljavanja i zapošljivosti mladih. Navelo me to da pokušam da pokušam svaku pomoć da iskoristim da mogu da krenem u biznis koji sam planirala. A šta si planirala? Proizvodnju behatona ukrasnih žardinjera. Ja se pre svega prijavio ovde da nešto vidim, nešto novo čujem i saznam i to je prvo, a posle ćemo vidjeti kako vreme prođe i šta ćemo sve naučiti ovde i od samog projekta. Pa imam ideju, pričali smo baš kući već ima poslednjih mesec dana o nekoj preradi lekovitog bilja, pošto se već i bavimo poljoprivredom i to nam je sad neka ideja, pa eto došao sam ovde da je malo više razradimo i da vidimo šta može se uradi od toga. Ovde sam došla da bi saznala nešto novo, proširila znanja, pošto sam čula da se ovde uči kako se razvijaju projekti i biznis planovi. Moja neka ideja za budućnost je da otvorim agenciju koja će se baviti organizovanjem tura na teritoriji Srednjeg Banata u vezi turizma. Oni koji su prošli prvi deo već mogu da iznesu svoje utiske i kako su zadovoljni time što su naučili do sada. S prvog dela kursa sam proširio neku svoju ideju kako mogu da pridobijem kupce, odnosi sa kupcima i odnosi sa dobavljačima. Iz ovog drugog dela očekujem da razvijem biznis plan, finansijski deo i da li mi se to isplati, koliko je taj moj projekat isplativ. Na prvom delu obuke smo bolje upoznali naše interdisciplinarne veštine, interpersonalne, uz pomoć mentorke Dragane Momčilović. Dakle, svi smo kao grupa prošli kroz to neko planiranje karijere i bolje se upoznali sa tim našim liderskim veštinama. U drugom delu obuke očekujemo da se bolje upoznamo sa tim nekim pravnim aspektima koje bi naš biznis nosio, znači na temama preduzetništva da radimo na temama, recimo planiranja financije, izradi biznis plana, tako da nadam se da će to proći veoma uspešno. Danas će nam tema biti preduzetništvo, znači polaznicima ću da predstavim osnove preduzetništva, kako se dolazi do ideje. Samo ćemo malo da dotaknemo pravne aspekte preduzetničkog posla i na kraju ćemo obraditi SWOT analizu koja je neophodna za započinjanje bilo kojeg posla. Predviđeno je da 30 mladih nezaposlenih lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje pohađa obuku iz oblasti preduzetništva koja će im omogućiti da istraže svoj biznis i steknu osnovna znanja za otpočinjanje poslovanja. U narednom koraku, odlukom komisije, 10 najboljih učesnika sa 10 najboljih poslovnih ideja imaće priliku da nastave obuku i da naredna dva meseca, uz kontinuiranu podršku mentora, detaljno razviju svoje poslovne ideje koje na kraju procesa treba da pokažu tržišnu održivost. Kao rezultat napredne obuke, učesnici će imati kompletno pripremljene i do detalja razvijene poslovne planove, a za 3 najbolje poslovne ideje obezbeđena je financijska podrška u pojedinačnom iznosu od 2000 švajcarskih franaka. Realizacija projekta traje 6 meseci.